Kako se dobija zdrava pijaća voda i kakvog je kvaliteta, niški đaci i studenti učili su direktno na izvorištu Medijana. Obilazak je organizovalo javno komunalno preduzeće Naisus. Voda je važna za sve nas zato što održavamo ličnu higijenu i ona je potrebna svakome, a nikada do sad nismo imali prilike da vidimo ovako nešto. Ovo je posebna prilika. Voda je važna za život, jer ako nema vode, nema ni života. Voda je važna u celom našem životu, važna je prvo za biljke, za rast biljaka, potom fotosinteza prelazi u razna agregatna stanja, nama naravno važna za život, za piće. Svetski dan vode je često jedini trenutak kada se većina ljudi seti da nemilosrdno zagađujemo reke i mora bez kojih je život nemoguć. U nedelji obeležavanja Svetskog dana voda iz Naisusa šalju dve poruke. Prva poruka je da je voda resurs budućnosti, a druga poruka je društvena svest o nedostatku pijaće vode na našoj planeti. Pretpostavka je da do 2025. godine dve trećine čovečanstva će imati problema ili sa nedostatkom ili sa zagađenošću vode. Sa niškog vodovodnog sistema snabdeva se oko 300.000 korisnika. U Nišu od 127 sela i naselja, 27 su na autonomnim sistemima, dok su ostali povezani na niški vodovodni sistem. Inače, Svetski dan voda usvojen je rezolucijom Ujedinjenih nacija u decembru 1992. godine. Već od 1993. ovaj dan je počeo da se obeležava širom sveta, a njegov značaj raste iz godine u godinu.